Sve prizno u emisiji kod Ognjena Amidžića. Voditelj Mile Milošević, gost u emisiji Amidži Show, o tom prilikom i dobio jedno veoma zanimljivo pitanje nekom kog je priznao šta je sve radio tokom svoje novinarske karijere. Navedi ime osobe sa strade koja je preko tebe želela da nauči neki tekst, glasilo je pitanje za Milana. Jao, znaš koliko ih ima, misliš mene kao novinar ili kao javnu ličnost? Kao novinara mnogo njih, ljudi sa kojima sam sarađivao. Verujem da sam išao po crkvama da ih slikam kako se mole Bogu za zdravlje, a ništa im nije. Posle zaglavim u restoranu do 5 ujutru, iskren je bio Milan.